Pa da, ali nekako je sad zavladala, mislim, globalno ta nostalgija ka 2000-tim, ne samo ka muzici, nego generalno ta estetika 2000-tih koja je objektivno gledala, mislim da malo koje dekade ima ružniju estetiku, iskreno. A znači možemo one body majice s dugim rukavima da vadimo iz ormana, ponovo se nosi? Da, mislim da body majice su najmanji problem od svega. Šta je najveći problem? Skoro sam vidio, gledali smo neki spot Vlada Georgijev Anđele i brat. Kako izgleda Vlada Georgijev, ima minđuše, ona neku kratku kosu, ali sa gelom, one velike naučare, tipa što imaju, kako se to zove uopšte, kao, gore su tamne, pa se svetlije. I to nešto kao, tipa, da li neku ili body bluzu, ili ne mogu setiti, neki uski džemper, nema pojma. Šta je tu najgore? Da li su najgore košulje sa tribalima, jež frizura? Da, teško je reći. Ima patike, one sportsko... Da. Pa ne, meni je stvarno jež frizura, mislim da je baš ono što se muškaraca tiče muških trendova, mislim da je to baš kritično, ne vratila se. A čekaj, a one ogrlice morske? Da, i narukvice. A na muškarcima? Da, to mi nije toliko upečatljivo ostalo koliko te jež frizura, one su mi nekako baš Što se žena tiče, na primjer, znam da smo mi nosile i helanke i farmerke pa preko suknju neku ili tako nešto. Kako i helanke i farmerke? Ne, jedno i drugo, nego helanke i suknju ili farmerke i suknju. Da, to i one niske farmerke, naravno, ajde dobro, mi smo tad bile baš klinke, pa kao nebitno je sad, ne znam kako bi bilo ko obukao te toliko niske farmerke. Da, tako da je pretanke obrve i šminka neka. Nekako su, da li zato što sam ja muško, pa ne mogu da se setim šta je zapravo bila ženska moda tada. Pa da, mislim, ja sam kao dosta sećam kad smo kao, ja sam bila kraj osnovne škole, na primjer početak srednje, to su bile onako šiške, peglane, kratke jakne sa kapuljačom. One jakne, da su bile. Sa ovim, kako se zove, sa krznom. Da. I to neki, Znaš šta meni nedostaje? Vidim da to i dalje ima na ovim maskama za telefone i sve to. Ono što da nosiš oko vrata telefon i ključe. Da, brate, to se na prvim telefonima. Pa da dobiješ neku do jaja kao naranđastu. Da. Znaš šta još imam? Sećaš se, jesi to ti pominjao skoro ili ne znam ko? Ono što si lepio na mobilni da vidiš kad te zasvetli, kad ti ne upeca neko. Da upecaš zapravo neko. Pre nego što ti zazvoni, da ti zasvetli. Da, bilo je baš raznih fora i to. Ženski prsluci. Ja prsluk baš nisam nosio. Ja nisam nikad, ali ženski, da. I zvonarice. Tačno, bukvalno mogu da se setim kako su dolazili devojčice u školu. A one, kad su se nosile one čizme... Čupa, one čizme. Da. A to je bilo, ja sam već bila tipa srednja škola. Da, to je bilo kasnije. Samo kao krznene, one kao Yetijevo stopalo. Da. One što su kao, što se i danas nose, samo su glatke. Aksice, da. Ali samo čupave jako. Baš. Ono što ti tipa jedan dan ti izgledaju dobro, onda ti se ubljuzgave i onako izgleda odvratno. To, farmerice, prsluk i neki duks na zakopčavanje, recimo, sa kapuljačom ispod... Sweet years. Šta je bilo još nešto osim toga? Imao se ja neki plavi duks koji je baš bio to oličenje 2000-ih. Nosio sam ga do faksa, sigurno. Mislim da pa taj out, nema šta drugo da bude.